Valjda ljudi treba da se poznaju po dobrom. Anđela Đuričić u šestoj sezoni Zadruge gotovo na redu doživljava nervne slomove zbog stvari koje priređuje. Sada je već bivši dečko Zvezdan Slavnić, a pojedinci imaju svoje teorije o njenom duševnom stanju koje je evidentno narušeno. Jedan od tih je Nenad Lazić Neca koji ne krije da ima loše mišljenje o Anđeli, a sada iznao svoj stav o tome da ona zapravo ima ozbiljno mentalno oboljenje, Stokholmski sindrom. Anđela je zlo, valjda ljudi treba po dobro da se poznaju, ne po lošem. Nabijam je na i te koji glasaju za nju i koje podržavaju zlo, apokalipse. Dođe će i mnogi drugi na red nakon Maje, Zvezdan će da izje, tada će Maja početi da grebe, sada prede, ali kroz dve nedelje će podivljati. Zvezdan je ozbiljen manipulator, on odmah ide na patetiku, seđa se napada ljudi, skida bubice. On je egocentričan manipulator, on ne voli nikoga, voli samo sebe. Anđela pati od stokholmskog sindroma, bolesnica paćenica, treba da se leči, rekao je Nec.